Poslanik Bundestaga Josip Juratović, koji je i predsjednik odbora za Zapadni Balkan u Nemačkom parlamentu i član vladajuće socijaldemokratske partije Nemačke, izjavio je u emisiji Iza vesti da Srbija ne može više da sedi na dve stolice. Naveo je da je poželjno da i Srbija bude u sklopu šestog paketa sankcija Rusiji. Bivšeg ministra za kulturu i informisanje Vladana Vukosavljevića pitali smo za koju stranu će se Srbija opredeliti po njegovom mišljenju. Čuli smo kako bi želeo Josip Juratović da se opredeli Srbija, ali to naravno niti je uputstvo za ponašanje Srbije, niti je neka ozbiljna prognoza. Vidjet ćemo kako će se opredeliti, situacija je, kao što smo malo pre konstatovali, vrlo komplikovana. Srbija treba da i mora da štiti svoje strateške interese, ali reći da Srbija mora da štiti svoje strateške interese, što je tačan stav, rekao bih, ne opredeljuje postupanje Srbije u budućim okolnostima, interesi mogu da se tretiraju i tumače na različite načine. Mislim da treba pokazivati veliku dozu istorijskog zdravog razuma, ne samo praktičnog dnevnog, nego istorijskog zdravog razuma i transistorijskog zdravog razuma, jer svet i srpski narod i srpsko društvo ne postoje samo u ovom trenutku kada se nešto dešava, postojali su juče, postoje danas, postojeći i sutra i treba voditi računa o svim tim dijahronijskim aspektima trajanja jednog društva i koliko god je moguće vući poteze u skladu sa načelnim i opštim interesima našeg naroda. Upitan o novom gasnom aranžmanu Srbije sa Rusijom, poslanik Bundestaga Josip Juratović je rekao da niko iz Evrope neće kritikovati aktuelnu vladu po pitanju toga što pregovara oko daljih ugovora, ali će se budno pratiti da li je to jer jednostavno nema druge alternative ili se radi stoga jer se želi na dve stolice sedeti. Naveo je da je za pozdravljanje što je Srbija potpisala deklaraciju Ujedinjenih nacija i osudila agresiju Rusije nad Ukrajinom. To je jako bitan signal da je Srbija stala na stranu zemlje čiji je suverenitet ugrožen i koja je doživjela agresiju, rekao je Juratović. Što se tiče šestog paketa sankcija Evropske unije usmerenih na Rusiju, Juratović je rekao da je poželjno da i Srbija bude u tom sklopu. Srbija mora sama da odluči koliko je to u njenoj mogućnosti. Očekujemo u svakom slučaju. Sankcije ne pogađaju samo Rusiju, one pogađaju i nas same. Srbija mora kroz svoju solidarnost odabrati pravu stranu, na neki način i preuzeti određenu odgovornost koja neće biti ni za Srbiju jednostavna. Ali se očekuje sada solidarnost svih demokratskih zemalja, odnosno zemalja koje su na putu ka Evropskoj uniji, da se solidarišu sa ostalim demokratskim zemljama, naveo je. I Nemačka mora da vidi kako će biti nezavisna od ruskog gasa i celokupna Evropska unija i zemlje na putu Evropske unije, istakao je Juratović. On je naveo da Evropska unija u saradnji sa Srbijom treba da nađe sistem kako da Srbija postigne nezavisnost od ruskog gasa.